Ekipa Kolubare juče je na domaćem terenu poražena od tima Partizana rezultatom 1:5. Za izabranike Gordana Petrića ovo je bila sjajna uvertira za prvo evropsko iskušenje ove godine u predstojećoj Ligi konferencije. Ja sam stvarno mislio pred utakmicu da će nama ovde biti teža utakmica zato što smo odigrali sa Zvezdom i pokazali šta možemo i vrlo je teško ponavljati se u životu. Momci su to shvatili ozbiljno, ali na kraju krajeva pokazao se naš kvalitet danas. Mi generalno imamo jedan izbor igrača gde možemo u našoj ligi da pružimo možda svake subote ovakvu utakmicu i plus to nam se vraćaju neki igrači iz povrede. Tako da nadam se da su igrači shvatili, nadam se da su igrači opustili i opet je jedna obaveza prema nama sad, stvari prema našim navijačima, da pružamo ovako stalno igre. Da li ćemo mi to uspjeti, to ćemo vidjeti. Ali očigledno da ovi momci imaju kvalitet i nadam se da će biti sve bolje i bolje. Partizan je naravno bio favorit u ovoj utakmici, ali kao što Gordan reče, očekivao sam i ja tvrđu utakmicu, ali kada primite go u prvom minutu od prvom dolasku protivničke ekipe na go, to nešto ne valja. Međutim, vrlo rano smo uspeli da izjednačimo, ali način na koji smo pokušavali da igramo je bio apsolutno neuspešan, a u tom trenutku nismo uspeli da pređemo na rezervni plan B, prosto smo se nameštali, čini mi se da pored ogromnog kvaliteta koji Partizan ima, pogotovo u napadu na što sam upozoravao, da smo mi dobrano pomogli u tome, čini mi se kod prva tri gola da smo iz našeg poseda dali njima lopte, gde kada ostavite Ricarda 1-1, još jednom ponavljam suvo zlato Partizana, onda je to jako teško. Otprilike da imamo problema, pogotovo prvo poluvreme, preveliki respekt kada igramo sa Crvenom zvezdom i Partizanom, drugo, onako korektnije i došli do neke svoje igre, ne mogu kažem neke šanse, Partizan opet lako postiže go, tako da je njihova pobjeda ubedljiva i zaslužena, a mi ćemo pokušati ovo što pre zaboravimo. Mi smo uradili dosta dobrih stvari od početka i ova utakmica to ne može da obriše, može samo da vidimo gde su naši nedostaci kada naiđemo na bolje i na tvrđe i da ako izvučemo neke pouke budemo još bolji i kvalitetniji u nastavku prvenstva. Iskrene čestitke Gordanu i Partizanu na zasluženoj pobedi, a mi ćemo se truditi još jednom kažem da nastavimo svoj put tamo gde nam je mesto. Ovo nije naš nivo. Kvalitativno je ovo daleko iznad nas. Tek što se krenulo sa centra, asistencijom Belića, Ricardo Gomes doveo je Crno-Belo u vođstvo, a nadu u dobru partiju ubrzo je dao Nemanja Milojević izjednačivši rezultat. Igrači Kolubare očigledno pripremljeni za nešto sporiju igru Partizana nisu se najbolje snašli, tako da su već u prvom poluvremenu gosti ubedljivo poveli u ovom duelu.